Ćao, drugari, ja sam Đorđi. Ja sam Stefan. I gledate naš kviz. Da li ste očekivali ovakve reakcije publike? Ne. Ja sam stavio ne, brate. Da. Da, ja nisam očekivao zato što ovi dosta ljudi se odazvalo. Prvo je bio malo cringe, e onda je postalo malo ozbiljnije u celoj varijanti. Ne znam, šta ti misliš, Stefan? Pa isprva, ono, ja nisam uopšte očekivao ovakvu reakciju publike zato što sam failovao na prvoj audiciji. To laže odmah. Već je krenuo da lažem, da. stavio ne i je slagao. U redu, ajde, nastavi. Ja, barem ja mislim da sam failovo, ne znam kako drugi misle ovo. Ali u suštini, ono, ne znam, prosto nisam sve ovo očekio. To su prvi znaci ludila, kad ti misliš zapravo da su svi, ono, da svi nešto drugo misle, a ti si zapravo jedini u pravo. Izvinjam se. Sljedeće pitanje. Da li imate strah da se nećete pokazati u najboljem svetlu? Jo. Pa iskreno imam strah zato što, ne znam, stvarno mi je bitno šta pričam, kako se ponašam, znači sve mi je apsolutno bitno kod sebe, kako ću se prikazati na kameri, to je to u suštini. Ne, mislim ja nemam strah bar da će to da se desi jer sve zavisi od mene. Koliko vežbam, toliko ću i da pokažem. A ono, kapiram da ću, ono, mislim, po navici da vežbam dobro. I da ga odredim kako treba. Da li postoje simpatije među kandidatima? Se on to rekao ne i nasmio se ovako. Dej da ukreni taj, da vidim šta si izabrao tu. De, se. Tako da, evo ovo je moj konačan odgovor. On who? Si siguran, brate? Još jedan samo. Ja sam najsigurniji, brate, da. Znači misliš da nema simpatija? Ma, dobro. Ne znam stvarno, jako je čudna situacija, ne znam stvarno što bi rekao. Čekaj, imamo neki elektrošok da kad lažemo da... Da nas ovako u nogu, da nas malo, da nas samo malo pesne, pošto ne mogu daleko mi da ga zveknem. Ne, pa ništa, bukvalno. Stvarno mislim, barem kod mene, ja nemam ono sada u smislu... Kakve simpatije sad? Ne, Stefan je u pravu, stvarno. Stefan je u pravu. Čekajte, ljudi, bre. Pravite dramu. Pravite dramu bez drame. Stvarno, mi se fokusiramo na muziku. Nismo na freestyleru, nismo nigde, nismo u nekom klubu. Či došli smo ovdje da pokidamo. Mi smo u IDJ show smo došli smo da pokidamo, brate. Ne da se zaljubljujemo i da tražimo nevesta. Tako je, brate. Ja nisam ni u kome zaljubljen, tako da eto. Da li ste srećno zaljubljeni? Ne, nisam se nešto dvomio, nego sam bio u fazonu kao, ja sam dobro podigao ili nisam, kao ne. I nisam, jesam, kao, to je to. Ne, stvarno nisam srećno zaljubljen, ono, nisam jako dugo u vezi zapravo i tako će i ostati, zato što baš sad planiram da se posvetim muzici i ovom poslu, jer stvarno mi puno znači, ono, pomoći će mi. Tako da nisam još uvijek ispreman za ulazak. Pričamo o vezama. Da li može da mi se desi neka zaljubljenost, pa... Nikad ne reci nikad, ali ono, ja ću sad reći ne, a posle ćemo vidjeti kako će da bude. Da sam nesrećno zaljubljen. Uf, ne, ovo je već jako teško pitanje. Da sam nesrećno zaljubljen, bio sam kao mlađi, sad i nisam, sad sam i prošao kroz tu fazu, ono, bio sam baš depresivan jedno vreme, ali sve je to prošlo i sad sam cool, stvarno. Čivot. A ja sam srećno zaljubljen, nisam znao da pričam o osobama, ja mogu da budem zaljubljen u šta god hoće, ili tako? E pa to, zaljubljen sam u muziku. Da li ste bili nestašni u detinjstvu? Mislim da nije. Bukvalno. Svako je prošao tu taj neki period da je bio problematičan, nestašan, ono... Tako da to je skroz okej. Da. Ja, na primjer, cijele jedne godine nisam išao u srednju školu zato što sam uspeo da
profesore ovi, za magijem da sam u jednoj grupi, a ovog da sam u drugoj. Tako da svaki četvrtak mi je bio vikend. I tako. Ja sam tako često znao da bežim iz škole, jer ono, ja sam već i to rekao da skoro nikad nisam nešto ne voleo. Mislim, to je moja iskreno sad ovako izlaganje, tako da ono, dosta sam i bežao, ne znam, ono, voleo sam da se svađam često kao mali, to mi je bila neka mana koju, ono, koju sam na svu sreću uspeo da izbacim, ono. Da li vas devojke muvaju više od početka IDJ showa? Pa ja sam kačio jednu seriju komentara i ovih requestova na Instagramu koje sam dobio. Znači, to je debaklo. Debaklo. Mislim, sa tim, ono kao, sa tim što smo krenuli da se non stop kačimo na YouTube, što dobijemo minutažu na TV-u, samim tim ovi ljudi su krenuli da nas prate. I izrokali su nas jako i krenuli su da pišu, mislim, to su ono, mislim, većinu su neke urnebesne fore i urnebesne, ono, ovi, udvaračice, urnebesne udvaračice. Nakon početka šova, ono, ne znam, dosta njih se javljalo, ali ono, to je za mene skroz okej, ono. Ne znam da li bi ono na prvu dao šansu, ono, ali... Ne znam, za sve postoji ono, prilika, ne znam, šanse. Veliki inbox. To je to. Da li ste se nekada poljubili sa nekom devojkom, a sutra ste se pokajali zbog toga? Da, pa mislim, svi. Svi smo imali taj. Voleo bi da je to većina, da nisam sam u tome. Ovi, šalim se. No, volao bi se to nikad nije desilo, znaš. A mislim, okej, to je deo... Sazrevanja. Deo sazrevanja, lepo je Stefan rekao. Desi se, mislim, ono. Desi se, poljubiš se s nekim, skapiraš, Bože, zašto je ovi, zašto sam to uradio? Bože, zašto ima zelenu kosu? Ko je ovo, zašto sam u krnjači? Zelenu kosu, ovo. Nemam ja neko iskustvo sad, ali eto, desilo se da sam jednom poljubio devojku, ono, da se posle toga pokajao, prosto rekao sam, ono, možda ovo nije trebalo da se desi, ono, izvini, žao mi zbog svega i to je to. Da li mislite da je vaš coach bolji od coacha osobe pored vas? Desi se krilala, umađena. Nisam još naučio pesmu. Kako će Relja da mi zameri za ovo? Što stavio, brate? Možeš da staviš nešto? Niste još uvek, znači, stvarno ne znam. Dobro, onda neću ti pokažem šta sam ja uradio. Staću na stranu svog coacha i reći ću... Mislim da je kao... Moj mentor bolji. Onda treba i jes, brate. Aha, evo, onda se izvinjam. Onda se... Ja sam lepo... Čekaj, ovo ne znači da ako sam ja stavio ne, da je njegov coach bolji od mog. To da znači. Šta? A ovo je jako zbunjujuće. Znači, ti staješ, brate, na Reljinu stranu i ti si u fazonu... Moj coach je bolji od tvog. Da. A, tu smo, a? To je to. Kako, ovako se prijateljstvo naruša. To je to. Da. Strašno. Ne, mislim da... Da su svako na ovi... Svako od njih na svoju stranu ima... Neverovatne kvalitete, ubijaju šta rade i lepo grizu to što trebaju da grizu. Ne, bre, stejica, bre, ubija. Menjam, mislim. Mislim da je najjača. U celom žiriju. Ovo je bio naš kviz. Like, share, subscribe i mi se vidimo u nekoj od sledećih emisija. Ćao.